Ja sam Mihajlo Miksa Vujić. Moj predlog dobrog dela je da pošaljete poruku na 3030. Evo, malo pre sam ušao na sajt i ogromna je lista dece koja čekaju na svoje lečenje i na pomoć, tako da ako možemo da im pomognemo sa porukom od kuće, ništa ne moraš da uradiš, sediš kući, pošalji poruku na koji god broj, za koje god dete i budi human danas, a i sutra.